Okay, Ura mi me boli. Kaj ovo, NLO bok te. Kako bilo je na žuto? Okay, znači Lojc, ajde taj ću isto snimit. Nije predugačak. Ti ja smeta možda? Pa, oprosti, oprosti, evo ja ću ti se pomaknu, nije problem. Problem je. Je, mene je frajer prati, onak. Da to nije možda onaj iz GTA neki dan. Ali ova je firma iz... Koja je firma, šta? Aha, tu je. A neće ni u veću brzinu da. Op, op, op. Pita se kad će ovaj novi update doći, koliko im treba. Svače negdje valjda. Nadamo se. Nisam do sada gledao koliko im treba za update-ove kad tako dođe beta da izbaci. A nekih 2 tjedna, možda 3. Fraj čak dost... Kaj? Dost onak brzo izbaci update-ove nego map, no. Pa... Oni su to već napravili prije, sad su samo izbacili u beti da vide kako je mišljenje ovih. E baš to igraju i gledaju i onda... Ako treba kaj popravit, poprave. Kaj se čeka ću ja ovdje. Mislim da ih je većina rekla da se pitaju zašto nisu i prije to dodali. Meni ni, ja čak i ne vidim potrebu za tim, ali... Da mi malo jedno nema smisla ono... Da dostavljaš trailer, onak malo. To me malo mute, onak. Evo ja ću krenut. Ajde da imaš za sve poslove svoj i samo tovariš. Moram pazit, sad smo na frajtu ipak. Odmah se čovjek prepa. Kao, a evo. A, 360 i ja dobio. Gdje ćemo kad izađemo iz Mađarske. Kako bilo je na žuto? Biće da si zajeba, biće da si... Koliko prednosiš? Ja imam 15 tona mlijeko. Samo malo da uzmem tipkovnicu. 15 tona digger. Malo kočit. Ne bi škodilo. Tavan još malo ovak, možda još jedan ovakav. Malo duži put. I Reno, mislim da je onda vrijeme da te zamijenimo. A jesi vjeran. Ja ću uskoro 30.000 poreći onak sa ovim. Uuu, fuck, tu je skre! Aj. Nisam vidio da je tu put kojeg nemam. A to nemam ni ja. Dobar. A učinio mi se da ide iz kontrast od mjera. Evo, vozim se u 12. brzini, brate. Dobro. Dobro, ovdje je multiplayer, drugčije vozit se ovak brže nego u singleplayer. Singleplayeru je ono... Ovdje imaš više ono... Jel ima još koja brzina? Nema. Pa ima, ko će... Dobro, šta je s ovim speedim opet, pa ja ni kameru ne vidim više. Ne, ovo je Mađarska, oni ti ne daju znakove da ih vidiš. Pa ne, nego ne primijeti me na putu uopće, to je stvar. Opet desno, a? Ohohoho. U, šta je ovo? Ne znam, sudar. Ne možeš proći kak? Čekaj, ovaj sim. Baš ga blokija. A. Evo, ja prošim. E, moji... Ajde, hvala pa se me pusti. Dobro, s ovim sam se ja mislim bio mimo išao, on je bio u...
U garaži kad sam stajao tamo, on je tamo ulazio. Ajde, potegi, brate, što te drži 80, pa tak strašan brijeg, šta ti? A i mene, šta ćeš? Još najžešće moji... Sada vidiš. Šta? Kog sam vidio po podešanju, a moj kamion je bolji za heavy cargo nego za ovaj normalan. Ide neki lik. Ja švijugam po cesti jer se slušalice slažu. Ajmo, 12-a, idemo sad, lagani. Ma, real automatic. Automatic. Moram vidjeti Opa. jel bi mogao kao isprogramirat, onda bi... Aaaa, sorry, pajdo, ja ću se morat ubacit. To ti juriš ili... Jurim ja i ova iza mene. Ja ne znam. Ja se vozim normalnom brzinom, dečici. Ja ne želim. Brate, mili. Ja sam se u 90 upeo. Moram dvije brzine pasti. Ajde, pršiša više, šta sad, nećeš preticat? Boriš se malo ovih... Boys. Kukova. Opa. Ovo bude malo brzo, ok, onda ćemo prebacit malo. Ko je prs? Da mi blinkaš u kabinu, bok te mazo, blicao si jedan. Boš preticat ili ne, kaj mi blinkaš u kojim kurvu? Preticalo bo malo sutra je. Nekak mi izgleda da idu neki zeznuti za ovaj sad nadam. O, da! Ja sam ukočio. U bok ti. Dajte mi se vozat na guzici. Evo ga, ide preticat. Ma ne, pretiče. I odustao je. Vidio je za ovo. Vidje zove pa rekao nećem preticat baš u zavojima. Dobro, Pa kaj ajde mi meni. blinkaš? Pa blinka i on meni. Ima duga svjetla, valjda šta ja znam. Pa vidim, imam ovo srebrno na volanu, cijeli volan mi osvijetli se, bok te. Ari moji, di ono mi idemo? Kaj je ovo, bok te? U Poljsku Ovo, a idem. ovo je granica sad. Ovo je Ova. Slovačka. Bože moj, evo ide opet on predicat. E, nemoj da ti sad trknem u lijevo da vidiš kako buš odletio na ovaj znak. Aj, aj, Brzak pust. usporava, ovaj ubrzava, Kaj? ovaj... Pa ja vidim za ovoj naprijed. Ovo bu grdo. Da bu se... Gle, gle. Kaj bu... Sad bu se meni ubacili, još i mene pustili. Ja ne znam kaj on izvodi. Još ćeš ti, ne Ja moram ja. se vozim bez gasa. Kaj je bilo sad? Kaj je sad, bok te buš se bacil, kaj je sad ovo? Bude. Sam rekao, još bo mene zajebao na kraj. Gle, pa ajde buš skreno, Ja buš bom stal skreno. na crvenom. Gle, sad se još i teleport. Evo, ide i on i desno, ne. Ja ću stajat na crvenom. Pa nek prođe ako hoće. Čini se da neće. Sad ću se baš namjerno po propisima vezi. E pa to je taj kaj je bilo u garaži. E pa. Al ga skreće, usko je. Ko? Pa taj. Ha. Vidimo dalje. Sam ga vidim kak je mene na guzici, bok. Da bi mu najrađe zakočila u meču. Ja ću se držat devete brzine, nećemo ići Ja sam u desetom. Pa ja bi od deset, ali ovaj ko... Stari moj, nemoj stop znak pokupit. Ima je milosti prema radnicima. A dobro, di je kamera? Jel'o? Nisam je vidio da me je... Brim da mislim da sam je vidio, možda. Ko trubi Dobro sad? za... Aha, grad. Lokalno. Ja gledam, držim gaz do maksimuma i on... Ne čuje se motor. A sjeti da je grad. E, hvalim te da si left. Ko je left? A, grad mislim. Oho. Uvijek opet zeznuti za ovaj. Dobro, daj kaj Ajde, voziš. pretići, molim.
Aj, evo, opet se vozim bez gasa. Ajde, pretjecni više. Sad koči, frajer. Vidio, sad kad mi se ubaci, da mi... Dobre. Tako jednako moram stati na benzinsku. Vidio. A, idem na sigurno. Jel hoćeš da ja budem prvi? Evo, vozit ću šeste dok ne se stigne član. Bebo osme, ajde. Pa kurac, neće ja ništa, od mene stiže svakak. Pa ja sam u A10-om. Ja samo šaltam rikverc neutralno i... To jest lerh neutralno i... Vuz. Pa da, bus vozi, bok te, drive neutral i... Čovjek se boji pri velikim brzinama vozi, tako da... Uaa, for fuck's sake, ne sviđa mi se. Pa vozim samo 110, kaj ti? Dobro, meni, ja reću baš brzo to, naprijed mi se baš ne sviđa. A nije tako oštar zavi, lagano se iskreći. Dobro, ne, ovaj tu... Lagano ide lijevo, to ću reći. A dobro, ovaj, ali onaj tam naprijed. Pa evo iše malo grublje desno, eto. Pa no i tako sam zadnji put išao malo grublje, pa sam se prevrnuo. Da je super lagano. I kak je fresh sad na jedan put toliko, bok te, sam je nesto. U, šta je ovo? Ne, kaj? U, radovi, uuuu! U kojoj tra... U, šta je ovo? Uuu, neki zeznati radovi. U bok te. Ja ću skoči. Kako sam ovo izvao, bok te. Još ti fino kažem, zeznati zavoj i on opet juri. Pa ide, ja nisam da će otići u drugu traku. Ovak, za drugi kraj ceste, da je to samo nakon. Neki sitno, bok te. Ja sam mislim da ću sad doći, da ću reći kakvi radovi, pa ja prođem jedan na drugi tunel. O, i onaj put. Taj, ovo opet neka blinka, neki radovi, kaj je ovo sad? Neke, sam vidio da je blinkao, ali niš ne vidim. Ja bi isto počeo ovdje, jako dobro. U kojoj se traci trebam voziti? A, pa sad se vraćamo na pravu traku. Kaj se čudiš, ja zaboravim. Ja mislio blinka sad ono... Ja sam već skoro otišao u lijevu stranu. Ajmo mlijeko da te vidim. Liga što ubrzava. Ajde Reno! Aj si, ajde u 12. Jebi ga su. Može i u 15. A nemam taj motor. Nisam uzao one sa 16. Ja sam samo čekam level 25 da mogu imat ono zadnju skaniju. Je na 26. Naprimjer je na 25. Nije li znam. Vidiš, ja bi mogao skaniju ponovo vozit. Ej, iskreno, malo mi je skanija dojatila jer je ono... Prepopularno. Mislim prepopularno. Svi je u voze. Glupo je to, kaj princip, kaj... A kad imaju, kad je najbrže. To je malo glup princip, kaj... Evo recimo, Daft mi se sviđa jednom, kaj mi se na njemu ne sviđa njegovo skretanje. Doslovno imam osjećaj kod da vozim Jugića, bok te, a ne kamion. Ma Jugić ima. Proći napravit za sve da imaju onako... Isto što mogu imat najveću brzinu. Stavno, svako svoj ima... I volio bi da recimo naprave malo onak da imaš... Recimo da promijene, da na početku, ajmo reći... Ajmo reći kad počinješ da kupiš onak kao neki malo kao stariji da izgleda. A ne ovak kao moderno, onak da imaš one kao starije. To bi bilo čak isto zanimljivo. Treba dodat.
Arena nije baš toliko teško. Nek, Buff, nek, još nemaju ni sve mape. nek zaposle ko ovo kaj su zaposlili ovog koji je napravio ovaj mod za multiplayer, njega su zaposlili da im tam nešto pomaže, nek zaposle nekog koji su već napravili isto tak te modove. Nek zaposle, on mora maknut s ovih stranica mod, a oni će onda to ubaciti u igru, i eto. Problem riješen. U bok te mazu. I ovaj ba ispred ili neki drugi. U bok te, ovaj ne zna vozit, frajer je u pijenom stanju. Pa ja to vidim, zato sam krenuo kočit malo. Ajde, hoš ga sjebat? U bok te. Kak si se izvupe, ja ne vjerujem. Ali ću morat kočit, ja možda će ću me frajer pokupit. I on ide desno, a bok. Pa ni ne, a. Možeš ravan. Dobro, koliko kočiš, bok te još skrenu. I onda frajer skoro semafor pokupi, bok. Kaj je ovo? U bok te pruga, nemoj se zaprt. Hvala. Vidim neke... Vidim neke blinka, bok. Frajer će ti još stati jer će se zbunit ko i ja. To mi je malo glupo mjesto da blinka kad se spušta rampa, ne blinka dok se ne spušta. Dobro, možda sad blinka, ono noće pa ne voze više. U, sustiže ga čovjek, opa, sad će se osvetit. To će... Ja imam još dvojicu ispred. Tede, ja imam rađe nogu i na kočnici. Ne bi da imaš tri pedale, bro. A, boli mi onak maknut. Sa strane, kak inače držim noge. Ja imam... A, ja bi na vaše mjesto, ako je za Jurite, malo prikočio, ne? Pokupi ga, Esame! Sirio, pokupi ga, bo. Ne, ja ću još tebe pokupi, gle. Šta usporavaš to? Ko? Zašto 4 žmigavca pali, šta ti je? Sirio, si dobro. U bok te mazu. Ja kočem izbog ovih ispred. Ja ti... Gle, pa koliko ćeš stat? Ja mislim ovi sve... I pazite, dolazi promet prema nama. Super i tebi. Evo, već su stižemo da koči, već kod. Pa imam čovjeka ispred sebe. Ma ne, nego ovaj ispred... Uuuu, za mene. O, bok te oš stat, bok. Osjećam se kod da idem u Zagorje, bok te li za ovo je. Da četiri žvigavca pališ, bok te, i kaj kočiš na 20? Gle, ajde. I sad ovo normalno brzo izgas 4 žmigavce i mene sjebe, ajde piću. Ovdje je s 9 brzinom taman. Ja sam u 8. Dobro je, zakoči sam na vrijeme. Aj sad žmigavac desno, kam ideš voliti? Pa traka, dvije trake. Ajde, molim te da ga prestignem više. Da kad mi opet 4 žmigavca upali, kako se... Ne sam, slučajno sam prebacio naprijed i nazad. Koliko imam još 3, jao. Nadam se da nema niko skretanja u blizini. Za sad ne vidim. Ajmo, 12. Saš ti vidjet boga svoga i banani i 4 žmigavca. Uuu, ne bu dobro. E, zakoči, ja mislim da će kočiti. Hvala! Ja projurio sa 130. Ja sa 140. Okej, okay, ja... Ura mi me boli! Kaj je ovo, NLO bok te! Doslovno NLO bok te bio! Ne... Ja nisam, skretanje. Ja jesam, ovo ću morat u videu highlightovat.
Ja još gledam, misli ono, balon, nekog čudno bog tenelo. To nisam ni znao da su dodali. Evo nisam ništa vidio. A preletio je već. Znači doslovno, what the fuck, to nisam ni znao da ima u igri. To ću baš ići googlat sad, poslije kad završim. O, vidi. Ovo je znak da smo u Poljsku. Ili je možda bio avion, budući da je aerodrom tu. A nije, okruglo je bilo. Ja naplatim. Kaj sam rekao sad prije minutu? Ma, ja sam sve čuo, sam to ne. Olo, pa kud u rikve? Sad ću morat duplo platit me. Mene je neko trknuo, lagano. Frajer me je trknuo, samo sam lagano odskočio. Kaj se događa? Ja ne mogu... Mene neko... Nema iza mene samo. Ja moram... na druge. Tak. Zato kaj sam slučajno prebacio kamion u rikverc. I kako sam otišao rikverc, ne moraš više platit da prođeš naplatnu, zatvorilo mi se. Wow. Aj dobro. Sad sam duplo. A dobro, ovdje se ne plaća, hvala Bogu. Sad kad ću još tam doći, morat ću duplo plaćat. ETS. Naplat, naj me zeznu. NLO me skoro pogodio. Koliko uopće još imamo? 3 sata. Malo manje. Sad sam se zeznao, sam si kamion u ler prebacao, dobro. Izgubio sam brzinu. Jej. Ovo. Trknuo sam sladoled, skoro mi je opao dolje. To je bila reakcija. Ja, evo napadni. Fuck. Sad moram pazit da se ne prebacim u rikord dok stojim. Kaj si iza mene? Gdje? Pokraj tebe. A, na lijevo si. A, sad je onaki uskoro skretanje. i Neki luđak juri iza. neka juri Ja to moram prebaciti desno. Ja se osim po propisima, molim lijepo. Kaj meni trubiš? Nisam te ja blok. Ja vozim po... Ma ja trubim! Ja mislim ovaj iza da trubi. Alo! Diš mi na prikolicu. Bye bye. Gdje ovaj frajer nesto iza, what? Nije iza. Frajer magično nesto. Wow. Vidio nas dvojicu odustao život. 148. I'm on 150. Yeah. Naplatne kućice incoming. Again? No, I'm just joking. Sad kad fakat ono dođu. Čekaj, ovo krema lika. Kojeg? Pa kaj je bio? Je fakat Pa nema nesta. ga, kažem ti nesta čovjek. Wow. Da, usro se nas, kažem ti. Gdje je tu bila kamera? A Mađarska i Poljska ima isto one kutije. Da malo će se drugčije izgled. I nisu ko Englezi da ona imaju iza da gleda prema naprijed, nego odmah direkt gleda na cestu. Kak ti dolaziš. Smart smarti.
Kaj mi kočiš, bo? Mora da je grad. Pa nije. Ili je? Ajmo još 20 minuta. O, kaj već? Malo prije pogleda bilo je sat i 20 minuta. Pa čuj, kad juriš 150, vrijeme isto juri. Evo već i namak. Kretanje znači. E, sad onda laganini puštamo gas. Kaj idemo u istu firmu. Kuće. Biće da je. Wow, ono kad u dućan dostavljam diger. I onda fuvam ovaj vrak. Aminahuri. Excelente, level 32, 36 000. Very nice. Prodaj u Eco Driving.